Reč ima narodni poslanik dr Vladimir Pavićević, a neka se pripremi narodni poslanik Marijan Rističević. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani potpredsedniče Narodne skupštine i predsedavajući danas gospodine Arsiću, doktore Stefanoviću i poštovani gosti iz Ministarstva unutrašnjih poslova, podneli smo 17 amandmana kako bismo predložene zakone o oružju i municiji i zaštiti od požara poboljšali, poštovana gospodo. I ja bih hteo da iskoristim ovih 5 minuta kojima raspolažem u ovoj našoj načelnoj raspravi da saopštim 3 grupe primedbi, pre svega na ova 2 predloga zakona, poštovana gospodo. Naše primedbe smestio sam u 3 grupe i to ovim redom. Prvu grupu čine izvesna vrsta površnosti i nemarnosti u pristupu predlagača. Druga vrsta se tiče neusklađenosti, poštovana gospodo, sa sadržinom drugih zakona, a treća grupa propuštenih prilika da se u ove predloge zakona kao sadržina stavi nešto što prati savremene tokove, poštovana gospodo. I moj predlog je da krenemo redom. Od prve grupe primedbi površnost i nemarnost. Evo, na primer, naziva zakona o zaštiti od požara. Pa, poštovana gospodo, evo u nazivu zakona koji smo mi dobili ovde predloga, evo kako stoji naslov, kaže predlog zakona o izmenama, o dopunama zakona o zaštiti od požara. Poštovana gospodo, ministre Stefanoviću, pa jeste vi imali finalno čitanje ovoga teksta? Da se u naslovu potkrala takva greška, da naslov na drugoj stranici ne odgovara onome što je naslov na naslovnoj stranici, poštovana gospodo. Pa pazite, mi smo ovde u Skupštini, stalno ponavljamo, svetilištu političkog života, propusti ovakve vrste, poštovana gospodo, ostavljaju utisak površnosti i nemarnosti. Ako treba jedan kurs akademskog pisanja, metodologije izrade propisa, poštovana gospodo, pa molim vas, obratite se poslanicima opozicije i to može da bude konstruktivni pristup. Za mene je to ozbiljna primedba, poštovana gospodo. Druga grupa primedbi tiče se neusklađenosti, koliko sam ja mogao da primetim, sa sadržinom drugih zakona. I evo mogu 2 primera ovde da saopštim. Naprimer, čini mi se da član 22 zakona o izvršenju krivičnih sankcija nije apsolutno u skladu sa članom 25 predloga zakona o oružju i municiji. Sadržina ovih članova usmerava nas ka odgovoru na pitanje ko, kada odobrava nošenje oružja, na primer, i van radnog vremena, poštovana gospodo. I ja sam primetio u sadržini ova 2 člana, 2 različita zakona, neusklađenost. Pa čekajte, ako mi ovde usvajamo zakone koji nisu usklađeni sa drugim zakonima, šta mi onda drugo radimo nego pravimo pravni nered, poštovana gospodo? Udaljavamo se od osnovnog principa našeg ustava vladavine prava. Skupština to ne sme da radi. Ili, na primer, čini mi se da su neki pojmovi koji su definisani članom 1 predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o zaštiti od požara, da nisu usklađeni sa istim pojmovima u zakonu o planiranju i izgradnji koji smo 2 puta ovde menjali, samo u decembru mesecu. Ja mogu sada ovde, evo, da navedem primer objekata javne namene. U jednom zakonu se definiše na jedan način, u drugom zakonu na drugi način. I ko, šta onda da kažemo? Šta da kažemo građanima? Šta je objekat javne namene, poštovana gospodo? Kada građan u jednom zakonu pročita da je jedno, a u drugom zakonu pročita da je drugo. Treća grupa primedbi, poštovana gospodo, tiče se nekih propuštenih prilika. Naprimer, evo u članu 17 ovde, z predloga zakona o oružju i municiji, koji se tiče izdavanja oružnog lista, pa mi smatramo da u ovom stavu 1, na primer, treba da dodamo jednu stvar. A evo koju, na primer, kaže fizičko lice koje je na osnovu odobrenja nadležnog organa izvršilo nabavljanje oružja, i sada dolazimo do ključne stvari, podnosi zahtev nadležnom organu radi izdavanja oružnog lista u roku od 8 dana, ali mi smatramo da u zahtev ta osoba treba da podnese i dokaz o poreklu oružja i dokaz o balističkom profilu ispaljenog metka, poštovana gospodo. Zašto to ne bismo stavili kao deo sadržine ovog člana i naredne članove koji se tiču ove sadržine prilagodili ovoj sadržini, poštovana gospodo? Mi kažemo da bi ovaj dodatak olakšao veštačenje krivičnih dela.
To bi delovao kao otisak prsta. Lakše otkrijete počinioca, poštovana gospodo. Strašno me interesuje razmišljanje ministra o ove tri grupe primedbi koje sam ovde saopštio, poštovana gospodo. Hvala. Zahvaljujem, gospodine Pavićeviću.